Ne znam, jedino da se dogovorimo da više ništa ni ja ne progovaram, niti osim kad je naša situacija u pitanju. Pošto tebi isto smeta i to je to. Da probamo tako, pa da imamo će li to opet nešto smetat. Ako nešto opet bude smetalo, onda završimo ko ljudi, to je to. Jer ja stvarno ne vidim šta sam ja loše uradio. Ja čak nikom nisam ni uvrijedio, ne daj Bože, ni opsuo. Zasmetalo mi je što Filip ne poštuje mene. Što je rekao u etno selu ćeš biti sezono. Kakve to veze ima? Šta pričaš, glupo? A ti kad bi rekao nje, aj kaži ti sad njemu u etno selu ćeš biti sa ženom. To je Miljana, pa mi to govorimo, žani u lice, zajebavamo se, isprdamo se sa djevojkama. Ne, aj kaži Filipu sad kada Aleksandrom. To je Miljana, pa evo reću večeras kad odemo u rehab. Evo, budi sa mnom. Reću večeras, evo, kunim ti se u sve na svijetu. Da vidiš šta će ti ono reći. Ma šta će mi reći, ne smije, odvaće će se smijat. Jel ti stvarno to... A što mu sad ne kažeš, što ne uđeš i ne kažeš mu? Kao što je on rekao na sav glas. Ma ja nisam ni čuo to, majke. A mi to stalno zajebavamo svaku curu. Evo sad, sad krene... uđi i kaže, u etno selu ćeš biti sa ženom kad se vrši reality. To je reću mu rehabu pred Aleksandrom gdje smo nas četiri. Kakve to veze ima? Ni će on biti sa ženom, ni će ja biti sa ženom. Kako, jesi ti normalno? Znam ja da... Pa šta kao? Ne, nego on ponižava mene. Ma ko ponižava? On. Ne, Miljana, ti hoćeš to tako da shvatiš, ne razumijem. Da, ja shvatam to kao ponišenje mene. Ne, nego ti to namjerno tako shvataš. Znači što hoćeš da se posvađaš sa mnom? Jer mene vidi sa stolom i misli ja ne čujem, nisam to. Ne, ti posvađa, hoćeš da se posvađaš sa mnom. Ja to tako shvatam, aj. Ne. Ili tebi to smetalo? Da, smeta mi. Ja rekao 100 puta svim curama ovdje, rezervisana ti je 13, rezervisana 12, rezervisana 5, zajebavamo se tako. Sprdal se Tamaris dođe nešto, objašnjava se samom i Sanjušom. Ona ovdje, ja kažem, rezervisana 14, mi te rezerviš 14, zezamo se, sprdamo se. 100 puta su prisustovao takvim stvarima. Znaš da me niko ne zanima osim tebe, ne znam šta nije jasno. Znam, ali što on ne poštuje mene? Ma ko te ne poštuje, Filip, car te poštuje, moj prijatelj tebe poštuje. U svakom mogućem smislu. I ti treba da njega poštuješ. Ja večeras nisam dala poštovanje, kad je dobacivao. Ne, nego ti hoćeš da to napraviš tako, to je zajebancija, čoviče. To je sprdnja. Dobro, ajde uđi ti sprdnje se sad na sam glas, sa stola dobaci. Daj, Miljana, čovječe, mogu sam, pa da sam se sjećao tog, mogu sam dobaciti sad kad je ono nominovo. Kako je veze? Misliš da bi se naljutio neko na mene, Aleksandar, da bi se naljutilo? Ti stvarno misliš to? To je šala i zajebancija, čovječe. Pa jel ti trebam reći kakav je, mislim, nica da se izražavam, ali... Kako? Tako kad kažemo za nekog da je to je baš zajebancija. Kako ne shvataš te stvari, jebote... Poznaješ me toliko godina. Ja tebi nisam zamarila, ja sam zamarila. Ne, a poznaješ nas i našu zajebanciju. Kako Srbo da nominuje sad ovdje, ja kažem, pred Verkom, ne znam, nija za neku curu, vidimo se u etno selu ili nešto, zajebanciju neku bacim, šta bi se trebalo na ljut na mene? Jesi ti normalno to? Ne znam, sljedeći put, ako ti smeta koliko sam ja odredim minutažu, koliko da nominujem, i to je to, ne razumijem. Dovolj, vidi kao ti pomisla da ću ja biti sa ženom. Ne, nisam ja pomislila, ja ti kažem da nisam. Pa onda ne može zasmetat kad znaš da je zajebancija. Zasmetala je zato što je ponižavanje mene. Ja, jest. Hajde, hladno mi je. Hladno mi je, smrzla sam se, ne mogu da sedim u ledu, smrzla sam se. Idi ti, ja ću studirat. Što je hladno. Jako. Jesu.
pažnju, da ne bude to vidite na kome ti da kaže onda to istinu Miće, jer je govorio da ona priča o svakome šta misli, a ne samo o Miće. Što se tiče žene...